Ceo svet 19. avgusta obeležava Dan humanosti. Današnji dan je od posebnog značaja jer ukazuje na solidarnost sa svim humanitarnim radnicima koji rizikuju nekada i svoj život da bi pomogli drugima. Pošto je u današnje vremena jako važno pomagati u bilo kakvim životnim situacijama, mi smo pitali sugrađane šta je za njih humano i kada su oni poslednji put pokazali humanost na delu. A svaka pomoć kod drugoga, ili komšije, ili prijatelje, ili na ulici kad vidite nekog, to je humano, mislim, treba pomoći ljudima. Ja stalno pomažem, idem uvijek nekom radim tako, za džabe pomažem, komšijama, prijateljima i tako. Poklonio sam grog. Šta ste poklonili? Grog. Danas je preobraženje, nešto je otišlo u crkvu, nešto je otišlo na groblje, eto. Nije mala je stvar, ali nekim ljudima to jako puno znači. Sad idem na centar, zamenim ženu, to je jako humano. Da ono ne mora se izlaže suncu i naporima. Ovo ovde nalepnice, ovo što prodaje etikete, devojčice, nemam pojma. I tako ubacim uvek po neki dinar za ovu decu i tako. Pre neki dan. Šta ste uradili? Donirao sam pare. Nakon duge i teške borbe i bolnog gubitka sina Nikole, Ljiljana Vulinović iz Stare Pazove osnovala je udruženje Zagrli srcem Nikola Vulinović, koje ima za cilj da pomogne deci oboleloj od raka i drugih malignih bolesti. Njeno shvatanje humanosti je dostiglo najviši mogući nivo. Kada se to desi, onda vi morate da tražite svoj put, smisao svog života. I ja sam ga na moju sreću našla baš u ovom delu humanosti. Iz razloga kada je nama humanost bila potrebna, mi smo imali ogromnu podršku što sugrađana, što preduzetnika u ogromnom broju. I negde kada sam ostala sama sa sobom, ja sam smatrala da je to na neki način jedini put gde bi ja zaista bila ja i zaista ostvarila sebe i na najlepši mogući način sačuvala uspomenu na svog sina Nikolu. Kakav je smisao naših akcija ako nemamo povratnu loptu, odnosno da ljudi prepoznaju. A ne možete se, a da se ne složite da ono što se radi srcem, da to mora biti uspeha, jednostavno ono što osjećate i to kažete, realizujete i uspeh je zagarantovan, to je prosto jedan taj začarani krug. Jedan divan citat kaže, učini neko dobro delo bez očekivanja i nagrade, siguran u znanju da jednog dana neko može da uradi to isto za tebe.